Istraživanje koje je sprovela Evropska istraživačka agencija Beograd, finansirala vlada Švajcarske pod mentorstvom Britanskog fakulteta ekonomskih i političkih nauka o uticaju fiskalne decentralizacije na lokalni ekonomski razvoj, potvrđuju centralizaciju javnih finansija proteklih godina u Srbiji. Ocenjujući fiskalnu decentralizaciju kao najbolji proces rešavanja problema lokalnih sredina, prihvatanjem uspostavljenih evropskih vrednosti gde regionalna politika i lokalne samouprave imaju kapaciteta da odgovore zahtevima građana, prate zakonske rešenja centralnog nivoa i iniciraju najbolje rešenja, najveći je i najteži zadatak relevantnih institucija oba nivoa vlasti, rekao je na konferenciji posvećenoj ovoj temi Ivan Bošnjak, državni sekretar Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. Ceo proces i dalje traje, odnosno suočavamo se sa situacijama da se pojedine ovlašćenja prebacuju na lokal, a da ih ne prati dovoljno novca i to je u stvari ključni zadatak za buduće promišljanje. Određene nadležnosti nije moguće primijeniti na lokalnom nivou i sve te činjenice se moraju uzeti u obzir u kreiranju buduće strategije decentralizacije koja bi jasnije rasporedila nadležnosti između različitih nivova vlasti. Dobri primjeri upravljivosti prebačeni na lokalni nivo, od kojih i lokali države imaju koristi, su lokalni ekonomski razvoj, odnos sa malim privrednicima i lokalnim poljoprivrednicima, socijalna davanja i usluge koje se realizuju na lokalu, a negativni i nedovoljno efikasan sistem komunalnih delatnosti i nedovoljno kapaciteta za upravljanje financijama, na čemu treba raditi. Skupštinski odbor zaseda u ponedeljak. Amandman na postojeći zakon o finansiranju lokalne samouprave se sveo na jedan član, menja se samo odnos koji procenta od poreza na plate koji će ostajati jedinicama lokalne samouprave. Mi se nadamo da ćemo uspeti da zajedničkim snagama, naravno sa lokalnim samoupravama, sa svim odgovornim ljudima, pomognemo i drugim ministarstvima da bolje rade sa lokalnim samoupravama i to je jedan od ključnih zadataka, odnosno da su svesni onoga šta se na lokalu dešava i šta je potrebno da ministarstva njima pruže kao dodatnu i podršku i dodatno znanje da bi zaista sistem funkcionisao na pravi način. Nova zakonska rešenja koje se očekuju, zakon o zaposlenima na lokalu, zakon o platama lokalnih službenika, izmene zakona o komunalnim delatnostima, zakon o taksama i naknadama su samo neke od mogućnosti da se lokalni kapaciteti unaprede, a nadležnosti koje lokalne samouprave nisu bile u mogućnosti da realizuju prebace na viši nivo odgovornosti, smatra Bošnjak.